Samo 20 dana pre parlamentarnih izbora, situacija u Srbiji je takva da su mogući dogovori između gotovo svih političkih partija. Tako da građani zapravo i ne znaju kome će dati svoj glas. Gost emisije 15 minuta je Branislav Stevanović, sociolog politike i profesor na Filozofskom fakultetu u Nišu. Gospodine Stevanoviću, dobrodošli. Da li građanima može da se garantuje da će politička opcija za koju se sada opredele ostati pri svojim ubeđenjima? Pa ja mislim baš nakon onih prošlih izbora da više u Srbiji ništa nije zagarantovano u tom smislu. Mi smo još prošlog puta imali etabliranje, dakle, tog principa da svako može sa svakim. Tako da, očigledno da su te ideološke razlike izbledele i da sad građani zaista ne mogu biti sigurni gde će na kraju otići taj njihov glas, možda čak i u neki suprotan tabor. Tako da moj odgovor je ne. Naprimer, u medijima se i pričalo i o dogovorima između potpuno suprotnih partija, kao što su, na primjer, Srpska napredna stranka i Liberalno-demokratska partija. Kako to što su svi ti dogovori mogući, kako ste sami rekli, utiče na birače? Pa oni su, pretpostavljam, zbunjeni. Normalno je da budu zbunjeni, ali malo pre sam rekao, znači, to je jedan generalan trend zapravo koji postoji, a govori o umanjivanju značenja ideologije. Znači, ideologije svih partija se približavaju i u svetskim, da kažem, razmerama, a pogotovo ovde kod nas. Partije, odnosno programi partije liče vrlo jedni na druge, tako da u principu može da se desi i ovo. Nisu ideološki oni toliko različiti, jedna na LDP i SNS, ako se radi o nekim generalnim, da kažem, principima koje su oni prihvatili kao svoje, to je približavanje Evropskoj uniji, borba protiv kriminala i korupcije i nekih drugih stvari. Ako govorimo o personalnom nivou, onda tu verovatno je bilo u prošlosti nekih stvari koje bi mogli da govore o tome da su te dve partije udaljene jedna od druge, ali sa ideološkog, ja kažem, ne samo između te dve stranke, nego između svih stranaka, ne vidim te neke duboke ideološke podele koje bi ih omele u tome da zajedno vrše vlast. A ako se ideologije sve više izjednačavaju, šta je onda to što čime građani treba da se rukovode kada biraju onog za koga će glasati? Pa trebalo bi da se rukovode pre svega, dakle, svojim interesima iz kojih onda proističe jedna određena ideologija. Međutim, desilo se ovo o čemu govorimo, da su ideologije približile da igraju sve manju i manju ulogu. Ali to kod nas ne igra ulogu veliku. Tradicionalno se srpski birači opredeljuju prema ličnostima, a ne ni prema strankama, ni prema njihovoj ideologiji. Tako da, pretpostavljam sad, ako SNS postigne neki dobar uspeh, da će to biti zato što su se glasači vezali i veruju jednom čoveku, konkretno Aleksandru Vučiću. Znači, tu ideologija ne igra neku veliku ulogu. A da li je moguće da sada SNS, koji prema procenama ima jako značajnu podršku, da li je moguće da pobede na izborima i da sami formiraju vladu? Pa dobro, teoretska mogućnost postoji. To je sad teško utvrditi, znate. Sad je pitanje od milion dolara koji su zaista ti rejtinzi tih stranaka. Jer što se tiče Srpske napredne stranke, to varira od 40%, pa ne znam, 44%. Neki čak misle da će možda prebaciti i 50%. Teško je sad to reći. Čovjek bi trebalo bude prorok da pogodi tako nešto. Mislim da postoji mogućnost da oni čak osvoje tu neku nadpolovičnu većinu u parlamentu, čime bi onda situacija njima bila, naravno, znatno lakša. Ali to je prvi put od Slobodana Miloševića da jedna politička partija ima tako veliku podršku, ali tako? Pa ja nisam siguran i da je Slobodan Milošević imao tu. Mislim da je njemu uvek falilo nekoliko glasova da ima tu nadpolovičnu većinu, da njegova stranka ima i uvek je onda nalazila neke satelite tipa Nova demokratija, ako dobro pamtim, ili su tu bili radikali. Možda bi po prvi put baš bilo ovo, ili možda je bilo svega jedno, možda negde nakon uvođenja više stranaka, ovo da jedna stranka ima tu nadpolovičnu većinu. Time, naravno, se ne umanjuju teškoće i problemi sa kojim će se suočiti ta stranka ukoliko i postigne takav rezultat. A koji su sve scenariji posle ovih izbora mogući? Pa svakakvi scenariji u smislu formiranja nekih koalicija. Mislim da bi najbizarnija
najbizarniji scenarijo bio da se sad u vladajućoj koaliciji ponovo nađu isti igrači koji su bili do sada. Onda bi se ispostavilo zapravo da su ovi izbori bili neka vrsta rokade toj političkoj šahovskoj igri gde bi jedan potpredsednik postao predsednik, a jedan predsednik vlade potpredsednik ili tako nešto. I onda bi to bila zaista vrlo skupa cena, da kažem, te to premeštanja jeli, igrača na političkom šahovskom polju. To je, dakle, jedna varijanta koja bi bila bizarna, znači ne samo zbog skupoće izbora, nego prosto mi se čini ako je neko već raspisao izbore, da je on imao jednu dublju motivaciju. Očigledno da u toj koaliciji nešto nije bilo u redu, nešto je škripalo. Neko je bio kočničar, sad čak imamo i od strane Dačića javnu jednu izjavu da će oni biti kočnica nečemu, nije važno. Moguće da su bili kočnici u toj prethodnoj koaliciji. Dakle, izgleda da se ispostavila potreba za čistim računima, za ponovnim odmeravanjem neke političke snage, da bi se onda možda eventualno išlo napred. To bi bila bolja varijanta. Lošija je ona koju sam malo pre rekao da neko se izrotira samo da to košta, ne znam, 10 miliona evra. Upravo su građani zbunjeni time da izbore raspisuju i oni upravo oni koji imaju jaku podršku. Vučić je pomenuo u medijima da je moguće da se sve ostale partije nakon izbora udruže u pokušaju da nadjačaju SNS. Pa teorijski postoje ta mogućnost. Znači, ukoliko oni ne dosegnu 50% u parlamentu, moguće je da sve ostale te manje stranke zajedno nastupe i naprave nekakvu vladu koja bi bila krajnje, odnosno većinu koja bi bila krajnje mešovita i šarenolika, ali ni to nije nekakva novost u političkoj istoriji Srbije. Setimo se i DOS-a i nekih DEPOS-a i tako dalje. Dakle, to se već dešavalo. Moguće je to teorijski, ali mi se čini malo verovatnim, jer ipak ta stranka koja ima najveći broj poslanika, ona je na neki način generator, i oko sebe je li lakše okuplja neke možda manje satelitske stranke i sa sobom bi to nosilo neku vrstu rizika, znate, da više malih je li napadne jednu veću stranku. Pre će biti, dakle, verovatno i onaj drugačiji scenarij, da ta jedna velika stranka oko sebe okupi nekoliko tih ili jednu ili dve ili ne znam manjih stranaka. Prema vašem mišljenju, jesu li ovi izbori zaista potrebni Srbiji u ovom trenutku? Pa sad ne znam, ako želite odgovor od mene kao sociologa, mislim da nisu u ovom trenutku bili baš neophodni, jer mislim da je tu bilo važnijih stvari, ali ako su se ove stvari desile unutar koalicije, svakako su stvari morali da se račiste. Ako se tu radi o nekim principijelnim razlikama, jedna vlada ne može sa takvim balastom da ide napred. Ako je neko za neke krupnije reformske zahvate u privredi, ako je za zakon o radu, a da druga stranka koči to ili ima neko drugačije mišljenje, onda su svakako bili neophodni. Ne treba se bojati izbora, oni jeste koštaju, demokratija košta, da se razumemo. Ali opet to je najmanja cena koja može da se plati kad god društvo dođe u krizu, u nekakvu kriznu situaciju koja mora da se razreši na neki način. Najbolje je razrešiti bilo koju krizu u društvu izborima. I onda je jasno kolika je socijalna težina bilo koje strane. A da li se kriza izborima zaista razrešava ili građani imaju privid da sami odlučuju o budućnosti države time što im je data mogućnost glasa? Da li su izbori možda način da se održi socijalni mir u državi? Da samim tim što građani misle da glasaju, ne misle glasaju, nego zapravo glasaju, da ih to sprečava, da nezadovoljstvo iskažu na neki drugi način, na primjer, izlaženjem na ulice, kao što se desilo u Bosni i Hercegovini. A ovdje smo sad malo ušli u, da kažemo, suštinska neka pitanja demokratije, znate. Da li su ljudi slobodni ili ono što je Rousseau rekao, da smo slobodni zapravo samo jednom u 4 godine, tada kad izlazimo na izbore. Dakle, to je ovo jedno substancijalno pitanje na koje ja sad ne mogu da vam dam odgovor. Rekao sam malo pre, ako se radi o krizi u političkoj sferi, pogotovo najbolje rešenje je izlazak na izbore, a sad je pitanje tih političkih stranaka koje osvoje vlast, kako će oni da rešavaju ovu drugu, dublju krizu koja se zove socioekonomska kriza. Ali u svakom slučaju bolje će biti toj stranci ili koaliciji koja osvoji vlast da onda krene u te neke zahvate. Tako da, na ovo pitanje, eto, ja bih vam tako odgovorio. Nama svakako prestoji taj jedan najbolniji, u stvari, posao koji se zove reforme
u oblasti ekonomije, u oblasti javnih preduzeća koje su prebukirane, gde ima previše ljudi, dakle, postavljanje ekonomije pre svega na jednu zdravu osnovu. Moguće je i ovo tumačenje koje ste rekli da zapravo time se samo građani na neki način zamajavaju, time imaju neki privid toga, dakle, ili se odgađa nešto, ali to ne može to na dugi rok, znate, desit će se ipak, ako se uskoro nešto u toj socioekonomskoj sferi ne desi, imaćemo i mi ovo što, imamo, što se dešava trenutno u Bosni i Hercegovini. Jer tu se radi o gladnim i praznim stomacima, ne o tome ko će biti prvi potpredsjednik vlade ili predsjednik vlade. Ali izlaznost na izbore je sve niža. Zašto građani odbijaju da odu na birališta? Pa ja mislim pre svega zato što su zbunjeni. Oni naprosto više ne znaju za koga da glasaju. I ja mislim da smo sad u situaciji da su svi politički igrači bili nekad na vlasti. Da su barem neko vreme vršili vlast, osim možda jednog LDP-a, ali neki ljudi iz tog LDP-a su bili u nekim drugim strankama koje su bili na vlasti. Tako da, svi su se pokazali na neki način i građani imaju sad nekakav uvid u to šta je ko radio. Verovatno nisu zadovoljni, ne vide neku snagu koja bi ovo društvo mogla da izvuče iz krize i zato u manjoj meri izlaze na izbore. I moram još ovo da kažem, manja izlaznost pogoduje ovoj trenutnoj najjačoj stranci koja se zove Srpska napredna stranka, jer se radi o stranci koja ima jedno disciplinovano članstvo, koje uredno izlazi na izbore još od ranih jutarnjih sati i tako sa tom nekom emotivnom vezom prema čelniku partije, jeli, spreman je to njihovo glasačko telo, jeli, da to odradi kako treba. Vidimo unazad nekoliko tih izbora koje je bilo u manjim sredinama, da je tu niska izlaznost, ali da je u toj niskoj izlaznosti visoka izlaznost simpatizera te stranke, kažem. Tako da generalno manja izlaznost pogoduje, da kažem, već sad pohodu Srpske napredne stranke. Da li možda i nepoverenje u političare utiče da građani ne izađu na izbore, osim zbunjenosti? Pa svakako zbunjenost u smislu da oni više ne mogu nikom da veruju. Znači, skoro svi su bili na vlasti. Zašto bi sad prosječan građanin verovao nešto onome što priča Tadić, recimo, kad je on bio na vlasti u dva mandata? Mislim, ne vidim razlog, ili jednom Zoranu Živkoviću i tako da. Ovde se radi o jednoj strani, o ljudima, dakle, kažem, koji, iako su bili su davno na vlasti i koji će sad narod, pretpostavljam, dati šansu. Daće joj šansu, onu šansu koju su i sve druge partije imale i onda će posmatrati, jeli, šta ta stranka radi. Svakako jedno veliko nepoverenje. Dakle, prilike, rekao sam to, znači, svi su bili u vlasti i svi su se na neki način pokazali kako to rade ili ne znaju da rade. Upravo je nepoverenje u policiju i sudstvo pre svega okupilo građane dva puta već na masovne proteste nakon ubistva Vuka Stojiljkovića. Da li to znači da javnost ipak može da pritisne vlasti da na neki način utiče na poboljšanje u nekim segmentima? Ovde sam više u sferi nadanja, znate, i onako u sferi trebanja, ako mogu tako da kažem. Ja bih voleo da javnost mnogo više utiče. Užasan je povod, ali možda je ovo početak toga da se javnost i u Srbiji i u Nišu budi, da reaguje i da će od sad vlast morati malo više da vodi računa o tome šta radi, kako radi, da li obezbeđuje ili te građane, ako već o tome govorimo. Tako da ovde sam više, kažem, u toj sferi trebanja nego onoga kako jeste. Mislim da pravo vreme javnosti tek dolazi, ali ne, naravno, ne neke imaginarne, apstraktne javnosti, nego učine ti neki obrazovani, informisani ljudi koji žele transparentnosti političke sfere i svih ostalih sfera u društvu. I za kraj, odgovorite mi, molim vas, kratko, da li u Srbiji postoji politička odgovornost? Postoji u nekoj meri, ali mi, toliko je nije bilo da se prosto iznenadimo kad neko politički odgovorno postupi. Posetio bih se ovom prilikom one ostavke koje je dao Đelić pre par godina kad ono što je obećao građanima Srbije nije ispunio, to je bio nekakav početak pregovora sa Evropskom unijom. On je dao ostavku i svi smo na neki način bili zbunjeni jer smo prestali tokom vremena da procenjujemo političare po onome šta urade. I da li se drže obećanja. Jer posle Afrika Sina nije bilo ostavke i posle krađe testova za prijemni ispit isto nije bilo ostavke. Ne, da, i to je ono što urušava poverenje građana u demokratiju. Nije to samo fenomen našeg društva, ali naravno to nas najviše tangira
Malo je ostavki bilo i kad su se desili teroristički napadi u Americi i tako dalje, a ima puno tih bezbednosnih organizacija u Americi. Znači, to je problem demokratije, nedostatak odgovornosti i to je ono što potkopava zapravo veru ljudi u demokratiju, u kojoj ipak, sviđalo se to ili nekome, na vlasti običan svet, takozvani obični ljudi. Gospodine Stevanoviću, hvala vam na gostovanju. Gledali ste 15 minuta, moje ime je Sanja Načković.